Košarkaši Partizana započinju novu sezonu gostovanjem u Zagrebu protiv ekipe Cibone. Da li su spremni i kakva je atmosfera u taboru crno-belih, saznaćemo od Danila Andjušića. Danilo, hvala ti na izdvojenom vremenu i evo za početak da te pitam kako si i da li si spreman za novu sezonu? Hvala na pozivu, jesam, naravno da sam spreman, svi nekako jedva čekamo da prođe ovaj pripremni period, da krenu zvanične utakmice, to mi svi igrači jedva čekamo, tako da spreman sam za početak, sezona se približava, za 2 dana krećemo, svi smo uzbuđeni i jedva čekamo. A reci mi kakve su ambicije tvoje lične, a kakve su ambicije kluba? Uvek ponavljam kada pričamo o ambicijama da kada igraš u Partizanu, ambicije su najveće moguće. Cilj nam je da ove godine vratimo titulu Jadranske lige u naše redove posle toliko godina. To nam je glavni primarni cilj. I naravno u Euroligi što ljudi su jedva čekali da posle toliko godina gledaju Partizan na elitnim takmičenju i sigurno da nećemo biti tu da se borimo za dno tabele. Borit ćemo se naravno za play-off i to nam isto jedan od ciljeva, tako da nadam se da ćemo uspeti svi zajedno da ih ostavimo. Treći put u Partizanu, hoće li ovo biti treća sreća i od koga je usledio taj poziv za još jedan boravak u Partizanu? A ja bih rekao da. Mislim da je ovo treća sreća, mislim da je ovo pravi moment, ako je nekada trebalo da se vratimo u Partizan, to je bilo sada. Poziv sam dobio prvo od Željka Obradovića i kada vas zove Željko, ne treba mnogo da razmišljate o drugim stvarima, tako i ja mislim da je to stvar koja je prevagnula, jedna od stvari koja je prevagnula, a sigurno najvažnija, jer uvijek mi bila želja da radim i sarađujem sa njima, pored toga to se sve dešava u Partizanu, u ovom klubu, tako da nije bilo mnogo razmišljanja oko povratka. A da li je bilo ponuda još nekih klubova, možeš li da nam otkriješ? Nije bilo zvaničnih, bilo je raznih priča u tom periodu, jer vrlo rano se sve desilo. Čim sam završio sezonu sa Monakom, dobio sam poziv od Partizana i ponudu i morao sam brzo da reagujem i bilo je da li da čekam neku drugu opciju, ali kao što sam rekao nisam mnogo razmišljao, prihvatio sam odmah i drago mi da je tako. Da li možeš da uporediš sada kada si pomenuo Monako, kako je bilo u Monaku, a kako je sada u Partizanu što se tiče tima, organizacije, kluba i svega ostalog? Pa ja volim da napomenem, pogotovo sada kada sam se vratio po treći put, da je sada totalno u Partizanu drugačije nego što je bilo prethodnih godina kada sam ja bio ovde. Generalno organizacija kluba, ljudi koji rade u klubu, svi vode maksimalno računa o nama i da se osjećamo najbolje moguće i da budemo fokusirani samo na košarku i vodi se računa o nekim detaljima, što po mom mišljenju treba da radi klub koji želi da igra Euroligu i želi da igra na tom nivou. Ta stvar me je jako iznenadila, iako sam treći put ovde, nekako mi je sve novo i nekako mi je lepo osjećaj da se sve to dešava ovde. Monako je takođe bilo sjajno, pogotovo za život, jedno od najboljih mesta za život na svetu, tako da sam uživao što se tiče toga i generalno bilo mi je drago jer sam učestvovao u istorijskim podvizima koje smo pravili tokom cele sezone, jer Monako je prvi put bio u Euroligi, prvi put u play-offu, pravili smo sjajne rezultate i nekako organizacija kluba i ljudi oko kluba i ljudi koji su nas podržavali, nekako imali smo cele godine dobru atmosferu i stvarno je bilo uživanje. Da, jedno od pitanja je bilo na Admiral Bet stranici kako je Ivana podnela to da se seli iz Monaka u Beograd. Teško. Baš smo skoro pričali da jedina stvar koja nam nedostaje to je taj život tamo u Monaku. Generalno more, lepo vreme, čisto je, bezbedno za decu, za nju i nekako nije bilo lako da se vrati kući, ali opet sve ima svoje čari, tako da povratak u Beograd je isto jako lepa stvar. Da li možeš da uporediš Francusku ligu i ovu našu regionalnu ABA ligu? Pa mogu, nekako Francuska liga se dosta igra brže, igra se fizički je dosta jača liga nego Jadranska liga, bar je bila u prethodnih godina kada sam ja bio u Jadranskoj. To je neki glavna razlika između te dve lige. Nekako u Jadranskoj se više igra taktički, više se igra na tu neku pamet, što bih ja rekao, tako da to je možda najveća razlika između te dve košarke. Naravno, dobra stvar u Francuskoj ligi je što svih 18 klubova imaju, organizovani su, imaju jako dobre budžete,
Svako može da dobije i jako je zanimljiva liga za igranje i meni je prijelo. A sada u taboru večitih imamo dosta stranaca. Da li misliš da je to negde prepreka za mlade igrače iz Srbije da se istaknu ili ne? Pa mislim da nije, jer generalno ako pogledamo sve klubove u Evropi koji igraju na tom nivou Evrolige, core ekipe i iskusni igrači su generalno stranci, da li su Amerikanci, da li su Srbi ili kogod, generalno su stranci i po meni to nije loša stvar za mlade, jer mislim da u ovakvoj situaciji, evo na primjer u našem timu sa dosta igrača koji su igrali na vrhunskom nivou, koji su igrali Final Four, osvajali Euroligu, playoff Eurolige, sa takvim iskustvom, mislim da naši igrači mogu samo da napreduju uz njih kroz trening i da imaju tu neku pozitivnu konkurenciju na treningu, jer mislim da samo na taj način može da dignu svoj nivo igre na još veću razinu. Pomenuli smo sada večite rivale i to negde pitanje se uvek nameće, osim onih derbija koji su bili u kupu, prvenstvu, ABA ligi, sada ćemo imati i derbi u Euroligi, pa šta ti očekuješ od tog derbija? Ja da čekam to da doživim da imam u Euroligi kakva će situacija da bude i nekako meni je drago da će se to desiti ove sezone, jer mislim da je Beograd zaslužio 2 tima u Euroligi i to je sjajna stvar za srpsku košarku i za Beograd generalno, tako da verujem da će biti ludo kao i na svim ostalim utakmicama. Kako ćeš se ti posebno pripremati za to? Jel imaš neki ritual ili nešto pred utakmicu? Pa imam rituale, bio sam nekada sujeveran, ali više ne. Imam svoje naravno neke rituale koje radim pre svake utakmice. Sada da se nešto posebno pripremam za tu ili za, ne znam, za finale ili ne. Generalno pripremam se uvek isto, da li igram protiv Zvezde ili protiv nekog drugog tima. Koja god da je faza takmičenja, pripremam se isto, spremam se, tako dalje. Jel možeš jedan neki ritual da nam otkriješ? Da li nešto možda posebno voliš da jedeš ili slušaš neku pesmu koja te posebno motiviše? Nijem sad u tom smislu kao pesme, naravno da, imam na dan utakmice određenu ishranu koju uzimam, koje vreme dolazim u halu, kad izađem na teren šta radim na terenu, koje šuteve, odakle i te neke stvari, to su mi onako glavni rituali pre utakmice. Danilo, hvala ti na izdvojenom vremenu i nadam se da ćemo se još družiti u toku sezone i srećno. Hvala vama, naravno.